do noge. Mi sad pridati sam u sebe. Ide, uzam. Bravo. Zamak, da vidite si lagana lopta. E, to voli da. Pun zamak i lagina lopta. Ruku drži koleno. Noga do noga. Tako da se vraćaš nas noga do noga. Nemoj sam u sebi da... Otežavaš tako kretanje. Guć. Kad je niska bre. Mala tere vlaži. Znam. Šta spusti da? Vuci noga. To. Nazad. Opet i nogu vam. Noga uz nogu. Lako ćeš ti da se kreći, manje se zamaraš no. Nisi. Priđi. Ide. Uci. Ok, ok, ne znam. Ako nogu uz nogu. Pa prijedi. Pa prijedi. Ne znam se vučiš kod opet. Ide. Nisi. Bravo. Nazad, nazad, nazad. Tako je. Bravo. Bravo. Malo su danas noge više u poskoku. To je dobro. Darije. Ide. Priđi. Tako je. Ide. Uči. Tako, odmah zamak i spreman, nogu uz nogu, tako, zamak i spreman, vučem. Kasno, nisi udara. Uči. Ko je? U sobu. Ko je? Prozim do lopice, zamak, gotovo. Odlično. Nazad. Prozim do lopice. Odlično. Ide. Bravo. Uči. Bravo. Nazad, nazad, nazad. Ide, prilaziš, uci. Stoj, ne ugo. Nemoj da mazi, uci. Brže ruka, usporavaj se na to. Zadnje, uci. Ah, koja je dobro.